Nisi super top timu od mene. Zašto? Nisi promijenio tim. Nema veze, onda ćemo se fajtati, šta? Kak se krećem? Kak pokrenem motor? W držiš. Sa napad. A prošao si tutorial, jebem ti. Nema veze kaj sam prošao. Kako ga seriš? Avijatičari! A srećo moja mala. T1-2. Ajmo se pravati ubit. Ajde. Ajmo se zabit jedno na drugo. Ajde. Nemoj me gađat. Neću te gađat. Ja sam slab, skroz. Pa dobro, ne, neću te gađat. Fak, neću. Ali čekaj, kak ćemo... A, fak. Da me vidiš? Naaaaaa! Jesi ti umro? Ja sam umro. Ja sam isto umro. Ja sam najbolji avijatičar u ovom timu, gle. Ovdje ste fakat jadni. We become... Znaš šta pijaš, čeće? Ja sam si pustio Nicki Minaj. Gle, ovaj tip ima neki space shuttle, jebote. Da, pa tip ima onog nekog lovca, jebote, onog koji je sad izašao u američkoj vojci. Woo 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 woo!